Ja bih se vratio aj pre svega to na sekund, na tu prethodnu utakmicu koju smo odigrali, gdje mislim da smo bili zaista kvalitetni i da je to jedno od naših najboljih izdanja na strani u dosadašnjem delu prvenstva i žao mi je momaka zbog energije, želje, a igre koju su pokazali, a nije im se vratilo i nisu nagrađeni za trud koji su uložili. Tako da smo došli u situaciju da ova naredna utakmica protiv Inđije za nas možda predstavlja i najbitniju utakmicu sezone koja će najverovatnije odlučiti našu dalju sudbinu u smislu da li ćemo igrati play-off ili play-out. Inđija je jedna odlična ekipa koja zna i hoće da igra i ne smemo da im dozvolimo da razviju svoju igru, da dođu u situaciju da kontrolišu ritam utakmice, već naprotiv da mi od prvog minuta nametnemo naš ritam, da agresivnošću, maksimalnim angažovanjem im jednostavno fudbalski stavimo do znanja da nemaju ovdje šta da traže. Ovo je jedna od onih utakmica u kojoj je ulog veliki, poslednje, znači nema puno vremena za manervisanje, tako da Užice je od uvek bio fudbalski grad i verujem da će pravi ljubitelji fudbala prepoznati momenat i doći što većem broju da nam pruže podršku, a na nama je da im prikažemo dobru fudbalsku predstavu. Ja bih se isto prvo na kratko samo vratio na ovu utakmicu. Iskoristio bih priliku da čestitam mojim saigračima i celokupnom timu na jednoj sjajnoj utakmici i kao što je šef rekao, verovatno i naše najbolje izdanje u gostima. I želeo bih pre svega da se zahvalim navijačima koji su stvarno došli u velikom broju i čitavih 90 minuta nam davali neverovatnu podršku. Međutim, postoje neke stvari na koje mi ne možemo da utičemo i mi sad nemamo, nažalost, vremena ni da se vraćamo, ni da tugujemo. Već sutra nas očekuje verovatno i utakmica sezone protiv jako dobre ekipe Inđije i mislim da pre svega je jako bitno da prenesemo način na koji smo igrali u Beogradu, želju, borbenost i agresivnost i da je to neki recept da bi došli do toga da ostvarimo željeni cilj. Međutim, to nije moguće naravno bez naših navijača i iskoristio bih priliku da ih pozovem da sutra dođu u što većem broju i da svi zajedno dođemo do tri boda koji su nam jako bitni da bi igrali play-off.